da završim to. Planiram, neću moći da stignem ako je finalna žurka odmah sutradan da nađem klipse negde u mojoj boji, duge, da se Pa isfeniram nije sam. sutradan. Misliš? 3-4 dana posle. Pa neki kažu da je odmah u nedelju. Ma jak. Da, najbolje u nedelju, u Ja ne subotu, znam. do A sedam ljudi dok izađu i u nedelju ujutru Ma izlazimo, nije u kaže. nedelju, eto. Daj Bože. Da uzmem, da stignem, da uzmem klipse i da uradim usne na brzinu. Ne znam koliko su usne. Pa mislim da ti je oko 80 evra mililitar. A zavisi šta stavljaš. Pa ja ne znam šta je šta. Pa možda tako za 150 eura možda staviš 2 mililitra. Ali to je ništa. Pa znam da je ništa. Ja sam mislila u gornju 7, 0,7, a u donju 0,3, 0,4. Malo je to, moraš po jedan. Zato što dok popuniš pa dok ivice odradiš, neće to ni da ti se primeti. Nema veze, onda samo... Odeš, lepo se raspitaš. Pa da. A dobro, to su stvari koje ću da radim i onda tamo polovinom avgusta. Dobro, tu će bude i Narod pita i emisije neke, verovatno. Polovinom avgusta da odem na more. Da se odmorim. Kao čovek. Više izluđuje me ova kosa, kunem da se nema snage više za kosu. Sećaš na početku kad si me šminkala za emisije, kad si mi pravila frizure? Prve nedelje smo bile zajedno u budžetu. Koliko je jebote kad se vratiš u taj teren, koliko je bilo sve lepo. Jebiga. Sve otišlo u kurac, svađa, razpada. Mada koga boli usta. Si ležala pred meni mensura. Da. Si ga češkala, sećaš rukom. Samo, tamo legnemo i ti samo uzmeš ovo. Mensure. Da, to se nismo posvađali. Da. Popričam, mislim, ne popričamo, nego, kako ti kažem, ne osjećam s njegove strane mržnju. Nije mržnju, nego... Jeste Znaš... ružo, ja sam prsla. Vidiš koliko sam modricu imala ovde, ovakvu. Ali on nije hteo tebe. Pa zna Nije da nije on uopšte htela. nije hteo tebe. Ja sam mislila da je mene gađa. Nije, pa što bi tebe gađao? Uopšte nije hteo, nije tebe hteo neko jebi ga. A kako spava čovek, ja Bože. Ko? Jutro se ja ulazim, a njegove ruke ovako, ka tebi. Ovako? Majke. Da. Tek će da bude polako. Ale jsem tam nemohla, protože jsem byla doma, dnes jsem to chtěla.